grobnice gdje nisam išla. 2 sam sina izgubila. Ovo je Fuad stariji, a ovo je Suad mlađi. Izgubili 3 sina. Aziz, Esad i Mirsa. Tražili smo, ne znam, oko 10 godina. I nema grobnice gdje nisam išla. Nema grobnice. Ovaj je skoro do 3-4 godine doturili mu glavu. Nisu nam rekli da nema glave kad su ga kopali. Bilo mi onda gore nekad su ga prvi put kopali. Šta ćeš, donesi, ukopaj, hajde. Družimo se, što onaj rekao, ima tamo na hodniku, iskupimo se svi i pričamo i razgovaramo i eto ti. Pa lakše sa ženama kad si sa narodom, jeste lakše. Zato što vidim ovih žena i sve imaju, ne imaju sinova, ne imaju, ja makar imam još 2. Kahva je tuj, tuj su kolače, tuj je vid. Imaju pažnju prema nama starinju. Imamo brigu samo kad ćemo na ručak i to nam je sve. Pričamo neke druge stvari, jer moraš sam sebe tješiti, da ne pobudali. Mora se preživiti, mora se. Čovjek je tvrđi od čelika. Čelik se sađiga, a čovjek nema ga. Često odem na mezarluke, budem cijeli dan ako treba. U džetu sam, jako su oni u zemlji. Putija, ja jesu putija. Teško majkama svakoj, nije samo meni. Nije šala majka biti. Eto.